Ja sam dolazio stalno. Smo, i onda se to Nikolina ideja. E sad je dobro. Godine smo da, da, ali da to se zna da je ovdje i da tu jednostavno, ja ću to sad i za medije malo da kažem, ali po meni to bi trebalo da bude tu, da je tu baza i sve što vam treba, tu smo i gradski sad i tu. Kulturna, kulturna za mladu reprezentaciju nema bolje. Patriotska, znači nema. Gospodine Zbiljiću, pre svega čestitke na idealnim uslovima ovdje koje ste stvorili na Karađorđu. Mlada reprezentacija na novom početku, nekako je logično da krene iz Novog Sada. Pa dobro, imao sam tu čast da kao prvi čovjek Fudbalskog kluba Vojvodina poželim dobrodošlicu praktično mlade reprezentacije povratak kući. Ovo je nekad bila baza mlade reprezentacije, nadamo se da će to biti ponovo i da će biti svi kriterijumi, svi zahtjevi Saleta Kolarova tu ispunjeni da može na maksimalnom nivou da radi sa momcima i da ih spremi za veliko takmičenje. Postoji čak i neka ideja da se neka prijateljska utakmica sljedeće godine odigra ovdje? Pa znate kako, novosadska publika, patriotska publika, željna reprezentativnih utakmica, pamtimo gol Kolarova, pre neki dan smo svi u klubu ovdje pričali po gradu protiv Velsa, negde mislim da bi bio pun stadion, da bi se zaista osjetila ta energija i želja za dobrim reprezentativnim fudbalom i dobro nam došli i očekujemo da zaista ispunimo te tribine na tim prijateljskim utakmicama i da vidimo spremnost momaka za predstojeće evropsko prvenstvo. Vojvodina je uvijek dala veliki broj mladih reprezentativaca. Jedna nova generacija od koje se puno očekuje na tom prvenstvu Europe koje ćemo mi organizovati u Srbiji. Pa dobro, mi očekujemo puno od generacije 2008, 9, 10, tako da igrače Vojvodine možda očekujete u budućnosti, za sad su ovdje neki drugi klubovi u prednosti domaći. Međutim, ono što mi je drago da zaista postoji veliki broj mladih igrača, vidi se da se radi dobro, da je Superliga Srbije na zavidnom nivou, vidim sad dosta momaka, sve čestitke Radničkog Kragujevac koji je dosta izbacio igrača, tako da idemo tim svojim nekim putem od generacije 2008 pa nadalje, pa mlađe pratite Vojvodinu, bit će tu velikih imena. A verovatno se raduje ova neka nova pozitivna energija i oko A reprezentacije, veliki broj bivših igrača koji dolaze, bodre reprezentaciju. Jeste, jeste, vidite, da pozitivna energija generalno u Savezu, svi komplementi Branku Radujku kako se pojavio u Savezu, mislim da je probudio i rad, probudio neke emocije, probudio energiju. Kogod je bio u Leskovcu vidio da je ta loža ispunjena velikim pravim igračima i u budućnosti mislim da je to dobar put kojim smo krenuli i moramo svi da gađamo tu jednu tačku. Dakle, da ne idemo svako na svoju stranu, nego da pratimo neki put i uspjeh će biti zagarantovan. Gospodine Radujko, nije praksa da se glavni tereni ustupaju za treninge mlade reprezentacije, zato sva zahvalnost na adresu Fudbalskog kluba Vojvodina. Jeste, ja bi se pre svega zahvalio Fudbalskom klubu Vojvodina zbog stanja u kom se nalazi ovaj novi hibridni teren. To je bila zajednička investicija Fudbalskog saveza Srbije i Fudbalskog kluba Vojvodina. Način na koji je održavan, očigledno je nešto što može biti primjer i svim drugima. Mi investiramo u terene i po drugim sredinama u Srbiji, tek ćemo da investiramo, imat ćemo jako veliki broj novih terena, ali je jako važan moment i održavanje. Vojvodina očigledno to radi na izuzetno dobar način. Jako sam srećan zbog toga i to nam daje podstrek da dalje sarađujemo sa klubovima kao što sarađujemo sa Vojvodinom i da na što većem broju terena superligaša, prvoligaša pa i Srpske lige imamo nove terene. Zahvalio bi se svakako i na spremnosti Fudbalskog kluba Vojvodina da ustupi ove termine koji svako ko se bavi fudbalom zna da ne može neprestano da se radi na terenu. I mislim da će Novi Sad ostati, nastaviti da bude sedište, centar okupljanja mlade reprezentacije Srbije. Imamo i terene na sportskom centru Vojadin Boškov, a ovo je bilo jako značajno selektoru Kolarovu da može da odradi danas i sutra trening na ovom terenu, tako da svaka čast gospodinu Zbiljiću i rukovodstvu Vojvodine što su bez dileme izašli u susret i evo nas ovdje svi zajedno danas. Novi Sad voli reprezentaciju, ove tribine su često bile pune kada odigra mlada reprezentacija i nije loša ideja da se u budućnosti neka utakmica u 21 tima odigra baš na Karađorđu. Biće sigurno i bit će veoma brzo.
jako smo srećni zbog toga, jer ovde zaista publika uvek pokaže da punu podršku i pokaže koliko voli i fudbal i reprezentaciju i koliko razume i podržava ove mlade momke. Direktore Lazetiću, lepo videti ove momke da treniraju na terenu gde ste i vi nekada igrali fudbal i nosili dres Novosadskog kluba. Pa jeste, mnogo mi je drago. Ja evo već četvrta godina kako sam u Fudbalskom savezu Srbije i stalno sam stvarno pokušavao da napravim taj dobar odnos sa Fudbalskim klubom Vojvodina. To je moja, da kažem, druga kuća. Ovde sam igrao i završio karijeru na kraju krajeva. Kasnije sam i ovaj, da kažem, funkcionerski deo svoje karijere takođe počeo u Fudbalskom klubu Vojvodina, tako da me stvarno vežu lepe uspomene. Mnogo mi je drago što smo ponovo sada dolaskom i Branka Radujka i gospodina Dragana Đajića kao predsednika nastavili tu lepu saradnju. Vojvodina ima stvarno fantastične uslove. Grad kao grad je fantastičan i oni stvarno vole i Srbiju, vole i naše mlade reprezentativce, tako da u tom smislu mislim da je ovo najbolji izbor. Teren je za svaku pohvalu, možda i najkvalitetniji u čitavoj zemlji. Pa jeste, na istom nivou su, mada moram da pohvalim da je Fudbalski savez uradio dobar posao, da je isto ovakav teren i u Subotici napravljen, da je takođe napravljen Marakana, svi znamo da ima fantastičan teren, stadion Partizana je takođe isto u odličnom stanju. Ovaj teren takođe ima i podno grejanje, što je jako bitna stvar, da možemo da zakazujemo neke utakmice i u nekim periodima kada je uvijek bio problem ranije u prošlosti da se igra, to je novembar ili neki početak februara, marta, tako da sada ćemo moći da zakazujemo sve utakmice zvanične na Karađorđu bez nekog straha da će možda sneg da poremeti doživljaj i navijača i samih igrača na terenu. Kolarov je nametno žestok ritam od starta. Pa jeste, on je neko za koga smo znali kako funkcioniše, zato je pao izbor da bude baš on selektor. Baš smo malo pre i pričali i ja kažem da ovi igrači ovde jako je teško danas da im nađeš pravog autoriteta, zato što danas su neka druga vremena i brzo se živi i deca su uglavnom na tim društvenim mrežama i svoje idole traže kroz neke marketinške trikove i kako se koji igrač pokazuje i reklamira po inostranstvu. Sale je do skoro igrao fudbal i samim tim on je veoma njima poznat kao igrač i vrlo dobro znaju ko je bio, kakav je bio i kada jedan Kolarov im kaže da nešto valja ili da ne valja, to verovatno će imati neku posebnu težinu jer ne mogu da kažu kad si ti igrao fudbal, to je bilo davno. Tako da Sale mislim da je pun pogodak, dobra je stvar što će imati ovakve uslove, ali i što će imati vremena jedno 2,5 godine dobrih da se i on kao trener uči, da raste zajedno sa njima i da napravimo jedan dobar tim za evropsko prvenstvo koje će biti baš ovde, možda čak i na ovom terenu će sigrati neka utakmica sigurno na evropskom prvenstvu. Selektore, prva akcija sa mladom reprezentacijom, ono što je najvažnije u ovom trenutku, perfektni uslovi za rad ovde na stadionu Karađorđa u Novom Sadu. Jeste, hvala vam što ste došli. Hteo bih na početku da se zahvalim Fudbalskom klubu Vojvodini i predsedniku Zbiljiću što smo omogućili da treniramo na glavnom stadionu Vojvodine i ne samo to, ugostili su nas i u gradu i u njihovom sportskom centru Vujadin Boško, tako da stvarno da sad smo stvarno zadovoljni uslovima i pričao sam malo pre sa predsednikom, sigurno ćemo koristiti prijateljstvo njegovo sa Fudbalskim savezom da nam sto više izađe u susret, jer stvarno su uslovi fenomenalni. No i sad je u vaše igračko vreme bio pravi domaćin mladoj reprezentaciji. Jeste, malo pre smo sad baš pričali o tome, ja kad sam počinio u mladoj reprezentaciji, mi smo standardno igrali u Novom Sadu i novosadska publika je pitoma publika, prava publika za mladu reprezentaciju, tako da nadam se da ćemo u budućnosti već koliko u martu ili junu gledati, organizujemo prijateljsku utakmicu ovde u Novom Sadu, pošto je teren izvrstan, ima igrači, tako da to nam je, da kažem, najbitnije da bi ostvarili neke svoje ciljeve, da imamo dobar teren, a Novi Sad i Vojvodina to sigurno imaju. A te nekoliko dana na raspolaganju pre puta u Tursku da dobro upoznate igrače na početku? Pa jeste, ja kažem, znao sam njih od ranije, ali eto sad na treningu sigurno se bolje upoznajem i oni mene i ja njih, tako da imamo danas dva treninga, imaćemo još dva treninga i u četvrtak i imamo do utorka još 5-6 treninga, tako da ćemo sigurno gledati da što više spremimo ekipu, da pre svega bez puno informacija, da im ubacim svoju ideju da vidimo kako to može izgledati već u utorak. Hvala i srećno na početku. Hvala.